Da, jako nam je drago što smo, eto, i prva zgrada, javili smo se na vreme, obezbedili projektnu dokumentaciju, odnosno premer i predračun radova potencijalnih koji će biti na zgradi i na taj način smo ubrzali proceduru da još ove godine uđemo u proces izvođenja radova i sva sreća, vreme nam dozvoljava da to i uradimo ove godine i jako nam je drago što, eto, sa opštinom možemo da napravimo zajednički projekat koji će poboljšati energetsku efikasnost zgrade i samim tim i uslove življenja u samom centru grada dići na viši nivo. U tu zgradu je uloženo sa unutrašnje strane, sa severozapadne strane, to smo sami smogli snage da izradimo isti ovakav, isto ovakvu fasadu sa energetskom podlogom stiropora i na taj način se ovim delom završava, kompletna zgrada će biti mnogo, mnogo prijatnija, efikasnija nego što je bila ranije. Uprava grada obezbeđuje 80%, vi 20%. I šta biste, recimo, sa tim povodom poručili vašim kolegama, odnosno sugrađanima? Pa jako je bitno da na vreme, mi smo eto preuzeli na sebe da sami uradimo premer i predračun i mini projekat, taj koji je bio po javnom konkursu, omogućava odmah izvođenje radova. I to je po meni najbitnije da urade na vreme i onda će ući u postupak da imaju prilike da vode odmah i ratno.